Čestitam vam stvarno veliki uspeh za Taž i za niški tenis. I Emilija i Lola su zapravo iz Niša. Dobro, Lola je registrovana, znamo da je ona za Jastrebac, znamo da je ona iz Blaca, ali trenira kod vas i dve devojčice stvarno tako dobre su igrale u finalu. Stvarno veliki uspeh. Kako komentarišete sve to i kakvi su vam utisci? Pa kao što ste rekli, znači to je jako veliki uspeh za obe takmičarke i za Tenisku akademiju Živković, s obzirom da obe takmičarke treniraju u akademiji u Nišu. Ono što je dobro, mislim, prvi put se desilo da dve takmičarke iz istog kluba, mislim, iz Niša, iz Tenisku akademije Živković, digraju u finalu. Jako dobru igru su pokazale, mislim, taj trud koje su uložile zadnjih par meseci, zadnjih godina se stvarno isplatio i to su pokazale na ovom državnom prvenstvu. One sigurno igraju puno i sparinga, zajedno poznaju se i znam da ima još odličnih devojčica tamo. I... Tako, ima dosta dece, to je generacija koja je jako masovna u klubu kod nas i nadam se da će i ostale devojčice videti da je sve moguće i da i one u svojim nekim daljim takmičarskim turnirima da naprave isto bolje rezultate. Naravno, videli smo i napreduju i već na ovom turniru su pokazale napredak. Recite nam šta ima novo u akademiji, znamo da je u toku letnji kamp, možete malo nešto više od toga? Pa imamo dosta dece, mislim, i iz Niša, mislim, imamo 60-70 takmičara. Tu je dosta deca iz inostranstva koje nam dolaze ove godine, baš se omasovilo. Tu su nam neki igrači iz Australije, iz Grčke, Austrije, Švajcarske, tako da očekamo sad u julu i augustu mesecu isto dolazak novih takmičara. Mislim, kamp traje tokom celog raspusta. Ok, imamo dosta turnira, očekuje nas sledeće nedelje, nas očekuje turnir iz kalendara Tenis Europa do 16 godine, gde će mnogi takmičari iz Srbije i iz Niša učestvovati na turniru. On je i ja kategorije za kalendar Teniskog saveza Srbije, tako? Tako da. Dobro, pratit ćemo naravno i na malim igračima taj turnir i nadamo se što jače konkurencije, verovatno će biti do sada je po listi igrača koji su se prijavili, biće jako dobar turnir. Dobro, hvala vam puno na tome. Aha, video sam da imate i tenisku školu tokom leta, da li imate i novih polaznika, da li se interesuju male Nišlije za tenis? Kakva je situacija? Posle onog Davis Kupa što je odigran u Nišu, da li vidite tu neku razliku? Pa jeste, to je pomoglo malo za omasovljenje tenisa u Nišu. Imamo konstantno uvek određeni broj polaznika, to je uvek leti malo veći broj. Zimi su uslovi takvi da je opet u Nišu i što se tiče uslova, malo je teže organizovati za tu malu decu, za takmičare je to ok, ali za decu gde uslovi nisu baš optimalni, gde nema u hali ili balonu 20 stepeni. Znači, oni to je su uvek, mali, zaista. Da, uvek su mali, ali se uvek vraćaju na proleće, leto, tako da kad odrastu, kad ojačaju, onda i ostaju, nastavljaju sa... Da. Ništa, nadamo se da će biti što više malih Nišlija u Tažu i uživajte u ovim odličnim rezultatima danas, stvarno zaslužile su i Emilija i Lola.